Sećaš li se? Proleće je bilo. I livade cvetnije od raja, belih stada da su travu pasla i drhtavog dodira naših usaga. Nisam znao. Ne bih verovao, sve da mi je neko kazivao da magija živi i postoji kad se usne sa usnama spoji. Od tog trena nisam više dete. Čudnu mrežu sad mi srce plete, satkane od čežnje i žudi, sve to ljubav može da probudi. Sećaš li se šta je posle bilo? Vatru strasti u želje ne skrismo, gorelo je i srce i duša, još mi slatka tvoja medna usta. Umila si vatru da upališ, ko buktinja kroz telo mi gori, u očima ništa ne postoji, samo ljubav što nas sretne spoji.